Jedna od tema današnje sednice opštinskog štaba za vanredne situacije bila je i epidemiološka situacija u aleksinačkim školama, pre svega u aleksinačkoj gimnaziji. U ovoj srednjoj školi ima nekoliko učenika i učenica koji su zaraženi virusom. Kako se moglo čuti, prema epidemiološkim obradama, do zaražavanja je došlo van škole, u porodici ili na javnim mestima. To nam je potvrdio i epidemiolog dr. Rodoljub Živadinović. Odsek za epidemiologiju doma zdravlja prati situaciju po svim parametrima, a posebno po pitanju škola, i zaključili smo da raste broj obolelih u školama. Kad smo detaljno sagledali cifre, utvrdilo se da je praktično 80% obolelih upravo iz gimnazije, i kada smo analizirali po odeljenjima, u jednom odeljenju imamo troje obolelih, u jednom dvoje, a u ostalim odeljenjima po jednog. Nije tu bilo direktnih epidemioloških veza. Recimo u ovom odeljenju gde su tri deteta, dva su iz jedne grupe, drugo je, to jest treće je iz druge grupe, tako da nije bilo kontakata, ali u svakom slučaju, pošto imamo dva odeljenja, to jest dve grupe sa po dvoje obolelih, predložili smo da se cela škola da dve nedelje ne radi, to jest da pređe na online nastavu, što u principu za đake u praksi znači samo jedna nedelja online nastave duže, da bismo sprečili eventualno dalje širenje. Da li će Aleksinačka gimnazija preći potpuno na nastavu putem interneta, odlučit će školski i republički organi. Preporuka opštinskog štaba je nastava na daljinu, rekao nam je predsednik opštine Dalibor Radičević. Jedan od zaključaka se odnosi na rad gimnazije kao jedne od srednjih škola gde se pojavljuje veći broj zaražene dece i da imamo dva odeljenja sa više od jednog deteta koje je zaraženo u ovom trenutku, pa smo doneli zaključak da ide preporuka ka školskoj upravi, pošto su oni nadležni za rad škola, da gimnazija pređe na online nastavu.